Pored omalovažavanja vrednosti posla koju obavljamo, javljaju se još neke situacije koje nikako ne bismo smeli da dozvolimo. Strpite se malo, znate li koliko dugujem drugim dobavljačima? Vaš iznos je baš sitan, platit ću, nije problem. Vi očigledno zaboravljate da sam ja vaš knjigovođa i da vidim svaku vašu poslovnu promenu. Nemate para da mi platite 3 fakture, a imate para da kupite kutiju najskupljeg viskija. Stoga, pročitajte malo šta piše u ugovoru. U slučaju propuštanja rokova za plaćanje, ja više nemam nikakvu obavezu prema vama, što znači neću ni predati PDV prijavu, a posledice su vaše. Samo da vam kažem, ne odgovara mi više agencijsko vođenje knjiga, zaposlit ću knjigovođu. Nema problema ako ste tako odlučili, ali samo da vam kažem, završni račun se dodatno naplaćuje u slučaju prekida saradnje. Ali ne piše tako u ugovoru. Pravo ste, uradit ću završni račun bez dodatne naplate. Banka mi traži dodatnu dokumentaciju za kredit, pa kad mogu da pošaljem nekog od svojih da pokupi registratore? Ja jesam predala završni račun kao što piše, ali u ugovoru ne piše da treba da vam predam dokumentaciju dok mi ne platite. Cena je 80 evra, ali pošto počinješ poslovanje, neka za prvu godinu poslovanja bude 50 evra, pa ćemo se posle dogovarati. Samo sam došla da ti kažem da prekidamo saradnju, našla sam knjigovođu za 40 evra. Odlično, kada inspekcija bude došla i kada bude gledala tvoju dokumentaciju, ja više apsolutno nisam u obavezi i da objašnjavam zašto su robne kartice u minusu.